svira. Dođi da svira muziku. Uključi muziku. Pusti muziku, tako. Pusti muziku. Ha? O, valjde, valjde. Šta je to? No, pa, pusti ga, neka igra malo. Ja ništa prođe, ne ništa. Kad on hoće. Kad on šta hoće, možete da ga nateraš. Pusti, sad će onda pusti, pusti ga. Na on. E tako, sad igramo. Tako, tako, glavom. Bravo. Tako. I uključimo muziku i opet igramo. Jel to, jeste muškarac ubili?